Ako ste se uželili žučnih rasprava u Skupštini, ništa ne brinite. One su se iz klupa preselile na društvene mreže. A kako su ovih dana aktuelne nevladine organizacije i borba za ljudska prava, postale su i tema narodnih poslanika. Država najhitnije treba da donese zakon kojim će se regulisati rad NVO sektora i da sve učini da se iste onemoguće da dobijaju novac za delovanje iz inostranstva. Posebno da sve učini i da izbaci iz zemlje sve NVO koje su pod Soroševim pokroviteljstvom. Odgovor Đukanoviću brzo je dostavio kolega iz Narodne skupštine. Boško Obradović smatra da stvari stoje potpuno suprotno. Aleksandar Vučić, najveći zagovornik Soroševog projekta Otvorenog Balkana, i ne samo da su se viđali jednom, nego su se viđali mnogo puta. Aleks Soroš je prisutan na svim sastancima Otvorenog Balkana i u više navrata Vučić je pravio velika gostoprimstva za porodicu Soroš ovde u Srbiji i bio njihov gost van Srbije. Tako da Vladimir Đukanović bi trebalo se pokrije ušima i da uopšte ne govori na ovu temu. Đukanovićeva objava ili želja očekivano vidljiva je i van političkih krugova. Srbija to ne može uraditi. Ovaj scenario već smo videli prošle godine baš u ovo vreme. To se radi kada želite da skrenete pažnju sa suštinskih problema poput borbe o korupciji. Stavljanje mete na čelo ljudima i organizacijama koje se bave ljudskim pravima mora da prestane. Njihovo proganjanje je krivično delo, a posebno je kontradiktorno što Đukanović to radi, a vlada je usvojila strategiju za razvoj civilnog društva. Ipak svako ko kritikuje vlast mora dobiti neku etiketu, a s obzirom na aktuelno pitanje, sada je ta etiketa soroševska, kaže politikolog Mladen Mrdalj. Čak ako neko i dobije novac od Soroša, pa šta, mislim, dobija i država Srbija, dobija pare sa Zapada kroz razne donacije. Pa to nije sumnjivo, a ovo je sumnjivo. Mislim, videli smo se predsednik Vučić sastajao sa sinom gospodina Soroša. To nije sumnjivo, a ovo je sumnjivo. Unajmljivo je Tonija Blaira i Šredera, to nije sumnjivo, ovo je sumnjivo. Dakle, Đukanović je naprosto deo jedne diktatorske mašinerije i on radi ono što je radio i do sad. Boško Obradović ipak takođe ima ideju kako bi se prema nevladinim organizacijama trebalo ophoditi. Mi se tu jednostavno pozivamo na primere iz američkog i ruskog zakonodavstva, gde postoje zakoni o agentima stranih interesa, gde se, dakle, delovanje svih stranih fondacija, nevladinih organizacija prosto uvodi u redovne domaće zakonske tokove. Oni moraju da imaju potpuno transparentne aktivnosti u našoj zemlji, da se tačno znaju izvori finansija i zašto te finansije idu. Marija Čanković, Televizija Nova.